od sinoć u 18 časova do danas pred ovu konferenciju. Testirano je 61, 27 je pozitivno, od kojih je 19 hospitalizovano. Imamo 16 na respiratoru i to dvoje u kliničkom centru Vojvodine, četiri u kliničkom centru Niš, dvoje u kliničkom centru Kragujevac, osmoro u klinici za infektivne i tropske bolesti. Na respiratoru nema u KBC-u Dragiše Mišović i nema u klinici za pulmologiju. Istovremeno imamo 125 hospitalizovanih trenutno u celoj Srbiji, 11 u kliničkom centru Vojvodine, 17 u kliničkom centru Niš, 9 u kliničkom centru Kragujevac, 22 klinici za infektivne i tropske bolesti kliničkog centra Srbije, 57 u kliničko-bolničkom centru Dragiša Mišović i 9 na pulmologiji. Juče smo imali jedan vrlo konstruktivan razgovor i praktično savjetovanje sa našim kineskim kolegama, gde su oni predstavili jednu provinciju Huvei koja je imala sličnu situaciju kao što je ova kod nas i koji su uspeli za 29 dana da to razreše. I verovatno je to nekako stiglo do novinara, ne znam na koji način, nije ni bitno. Svaka situacija je situacija za sebe, bez obzira što se može upoređivati. Ja ne mislim da su oni baš jasno dali takav komentar, ali je činjenica da su uporedili, otprilike zato što je isti broj stanovnika kao u Srbiji, zato što je slična situacija, isto su imali importovane slučajeve kao što i mi imamo ovde, pa je moglo tako da se razmišlja sa merama koji su oni tada preduzeli, koji su nam prikazali, gde mi i te kako smo imali šta da naučimo, s tim što su i oni prihvatili da postoje neke razlike kod nas u odnosu na situaciju kod njih, tako da ćemo na kraju najverovatnije zajedno napisati neki rezultat tog zajedničkog razgovora sa kojima ćemo se svi složiti. I to je otprilike neki posao koji pre, nego moramo sada popodne, u 17 časova, dakle vremena s juri, to je činjenica, u 17 časova je krizni štab, pa tek posle toga ćemo moći da sednemo i da pišemo. Imali ste prilike da vidite da ulažemo velike napore, da vam maksimalno izlazimo u susret, da praktično u nultom vremenu vas izveštavamo o svim informacijama kojima raspolažemo. Ne tako retko, neposredno pre nego što uđemo u ovu salu, smo dobijali najsvežije informacije koje nismo imali vremena kako drugačije nego samo da napišemo na papir da bi ih odmah podelili sa vama. To je zato što mislimo da je to jako, jako bitno.